Ovaj predivni spomenik koji je Toma Komatina uradio, divni spomenik, kasni, mnogo kasni i pomalo sramotno kasni. I kao narod i kao država, naša obaveza je da negujemo sećanje na velike ljude koji su svojim delom zadužili Srbiju. Neki su je gradili, neki su je branili. A pokojni Veljko, general Veljko, je i gradio i branio. I to uvek tamo gde je bilo najteže. Sudbina je tako želela da spomenik bude na 100 metara od doma njegove porodice.